Poslodavac na svom profilu na portalu dualnog obrazovanja podnosi zahtev za obuku i zahtev za ispit za instruktora. Zahtev za obuku je tab koji se nalazi na profilu poslodavca. Klikom na ovaj tab otvara se polje u kom poslodavac može videti aktuelno stanje dosadašnjih zahteva i ili podneti novi zahtev. Zahtev se podnosi za jednu osobu za jedan obrazovni profil. Izborom opcije, klikom na plusić, poslodavac može uneti novi zahtev. Podaci o poslodavcu, kao što su PIB, matični broj i naziv poslodavca, prikazuju se automatski. U sekciji pod nazivom Obrazovni profil, poslodavac iz padajućeg menija bira željeni profil iz ponuđene liste ili ćirilicom unosi naziv profila direktno u polje. Potom iz padajućeg menija selektuje osobu koja podnosi zahtev. To je kontakt osobe iz kompanije koja zapravo i ažurira profil poslodavca. E-mail adresa lica koje podnosi zahtev će se automatski prikazati kada se izabere lice koje podnosi zahtev. U odeljku JMBG instruktora potrebno je uneti jedinstveni matični broj instruktora kojeg poslodavac prijavljuje za obuku. Nakon unosa JMBG-a pojavit će se crvenim slovima obaveštenje da ne postoji lice sa unetim JMBG-om. Tada je potrebno kliknuti na plusić sa desne strane i otvorit će se novo polje – kreiranje instruktora, gde je potrebno uneti lične podatke lica koje poslodavac prijavljuje na obuku. Ime, prezime, ime roditelja, JMBG, ulicu i broj stanovanja, opštinu stanovanja, stečeni nivo obrazovanja, bira se iz padajućeg menija, zanimanje stečeno školovanjem, mail adresu i kontakt telefon instruktora. Kada unese sve ove podatke, poslodavac treba da klikne na ikonicu u gornjem desnom uglu, čime će sačuvati podatke. Aplikacija će potom automatski da se vrati na formu zahteva za obuku, gde je, ukoliko su poznati datum i mesto obuke, potrebno uneti podatke i sačuvati zahtev. Ova dva polja su opciona. Sistem daje mogućnost da se istovremeno podnese zahtev za ispit za istog kandidata i isti obrazovni profil. Ukoliko potvrdite, kreiraće se zahtev za ispit za instruktora. Kada sačuvate zahtev, on prelazi u stanje kreiran, a prikazuje se i spisak prateće dokumentacije koju treba podneti uz zahtev. Kreiran zahtev za obuku se može ažurirati, obrisati ili podneti, a iz njega se može podneti zahtev za ispit za instruktora i to klikom na plusić u gornjem desnom uglu ukoliko to već nije urađeno. Važno je da se po unošenju podataka zahtev podnese klikom na podnesi. Kada je zahtev u stanju podnet, Privredna komora Srbije će nakon prijema prateće dokumentacije ažurirati istu, a zahtev će preći u stanje potpun, odnosno nepotpun. Prateća dokumentacija se dostavlja poštom na adresu Privredne komore Srbije, odnosno nadležne regionalne privredne komore ili putem maila na adresu obrazovanje@pks.rs ili mail adresu kontakt osobe iz nadležne regionalne privredne komore. Poslodavac na svom profilu može videti tab Zahtevi za polaganje ispita. On se podnosi na sličan način kao i zahtev za obuku, takođe za jednog kandidata i za jedan obrazovni profil. Preduslov za kreiranje zahteva za ispit jeste da kandidat ne poseduje licencu instruktora u dualnom obrazovanju. Potrebno je iz padajućeg menija odabrati obrazovni profil, ime lica koje podnosi zahtev, a mail adresa će se automatski prikazati. Zatim treba uneti JMBG instruktora, nakon čega će se automatski prikazati ime i prezime instruktora i mesto i datum ispita, ukoliko su poznati podaci. Po završenom unosu podataka potrebno je kliknuti na opciju Sačuvaj u gornjem desnom uglu, nakon čega se otvara forma zahteva koja omogućava ažuriranje, gde je takođe vidljiva lista prateće dokumentacije i opcija za podnošenje zahteva. Navedena prateća dokumentacija se dostavlja Privrednoj komori, odnosno nadležnoj regionalnoj privrednoj komori na isti način kao i prateća dokumentacija za obuku instruktora, elektronskom ili običnom poštom. Po završetku obuke,
poslodavac na svom profilu u odeljku Odslušali obuku može videti spisak svih zaposlenih koji su odslušali obuku, ali još uvek nisu dobili licencu. Po položenom ispitu, instruktor se automatski upisuje u registar licenciranih instruktora i stiče licencu. Na profilu poslodavca, na tabu Licencirani instruktori, prikazuju se svi licencirani instruktori poslodavca. Za sve dodatne informacije možete nam se obratiti putem maila obrazovanje@pks.rs ili informacije možete potražiti na našem sajtu dualnoobrazovanje.rs.